Dobro jutro, drugari. Želim da vas pozdravim i poželim svako dobro. A evo mene u još jednoj novoj avanturi. Kao što naslov kaže, priča nije završena. Verovatno ste svi imali neki dašak sumnje kada mislite da je sve gotovo, a opet i postoji mala sumnja da nije to odrađeno do kraja. Tako je danas i kod mene. Posle 2 godine sam se vratio na onu staru gradinu što su je bageri totalno uništili. I ostao je breg jedan gde su bageri gurali površinski sloj zemlje. Tako da me uvek kopkalo da li tu ima nečega. I došao je taj trenutak da saznamo. Budite uz mene, bit će uzbudljivo. Kao što vidite, iću redom da skidam sloj po sloj i onda detektorom da tražim dobar signal. Nastavit ću, pa ko zna, a što mi uvek kažemo, nikad se ne zna. Biće naporno, najbitnije da je volja tu, a i lep dan. Nije sunce, oblačno je, tako da vreme će mi poslužiti. Nastavljam. Dobio sam prvi signal za danas. Evo ga, nešto zanimljivo. Lep nalaz. Lepo, lepo za početak. Jako je veoma naporno. Ja mislim da je ovo korišćeno za mirise i razne arome. Veoma lep nalaz. Ima puno da se kopa, a i ogromno keramike. Odvajam na gomilu, baš ima puno keramike. Sva je polomljena i oštećena, raznih ima i boja. Tako da nastavljam, tu je ašu veliki i ovo sve skidam. Ima posla mnogo, nema šanse da završim ovo za nekoliko dana, ali s obzirom da se javljaju signali, nastavljam. Opa. Ohoho. Bravo, bravo. Bravo. Bravo.
Koliko si mi iznenadio. Još jedan prsten za kolekciju. Nije polomljen. Nažalost, kišica počinje da pada. Za sada me to ne sprečava. Veoma lep. Nisam siguran je li je Rim ili srednji vek u pitanju. Pošto na ovom mestu sam nalazio nalaze i iz vremena Rimljana i srednjeg veka. Tako da, za sada je veoma dobro. Nastavljam. Još jedan predmet. Bronza je u pitanju, šuplje iznutra, verovatno još jedna, da kažem, mirisnica. Znači, stavljene su ulja, trave, za mirise razni, nosilo se oko vrata. Lepi nalazi. Lepo. Tu je još jedan lep signal. Mogu vam reći da je, evo, da je naporno. Opa, opa mali. Evo, ovaj je. Izbacio sam ga na samu površinu. Evo, ovaj je prelep. Pravi za kolekciju. Mislim da je Rim u pitanju. Dobar je. Ceo kao što vidite. Polako ću samo malo da skinem. Fenomenalno. Veoma, veoma lep. Jeste naporno. Dosta sam već iskopao. A nisam ni da kažem stoti deo koliko je brdo ovde. S obzirom na nalaze, ovde ću biti duži period. Ali ovakvo mesto se ne propušta i ne nalazi stalno. Nastavljam, drugari. Dobio sam još jedan jak signal. Evo je parica, prva za danas. Poveća. Nažalost, ovo je bušena.
Ne znam šta je u pitanju. Dok se ne očisti, kao što znate. Fino. Dobro je, dobro. Tu je mali prijatelj, nisam ga povredio. Neće da mi zameri da ga malo snimam i da ga pustim. Životinje obožavam. Obožavam da im se divim, kao ovom mališanu. Prelep je, prelepo Božje stvorenje. Ajde, mali, idi svojim putem. A ja nastavljam. Mir iz zemlje me opija. Neko će da misli da sam lud, ali jednostavno to je ono što volim da radim. I svaki signal je veliko uzbuđenje. To je ono pravo, drugari. Ovakav teren gde nema smeća uvek bude nešto dobro. Još jedan veoma dobar novčić. I ovo je veliki. To je to. Nastavljamo. Lep naprstak. Svi znate zašto je ovo služilo. U lepom stanju. Zanimljivi nalazi veoma do sada. Lep. Vidite koliko sam već brda skinuo, sada ide puno lakše. Skopao sam kanal i samo skidam zemlju sa vrha dole i onda detektorom pretražujem. Znači, jedan sloj skinem pa pretražim, jedan sloj skinem pa pretražim. I ima signala, ima lepih nalaza, nastavljam dalje.
Još jedan novčić je tu. Lep signal je dalo, ne znam šta je ovo. Ima neki rad na njemu. A ovo kao da je pečat. Otkud ovo ovde su? Pečat, imaju inicijali neki. Male nije. Fino. Drugari, današnje traganje je završeno. Boga mi, bilo je poprilično naporno. Iscrpljen sam baš dobro. Šta da vam kažem, još jedan lepo iskorišćen dan u prirodi sa lepim nalazima. Evo koliko sam brda skinuo. Još da vam pokažem nalaze od danas. I vidimo se u sledećoj avanturi, drugari moji. Budite mi dobro. Evo nalaza. Evo keramike. Stare, dobre. Grnčarija. Znači ima keramike svud. Ima i cigla. Ostaci. Znači, baš svuda. A ovo su današnji nalazi. Imamo tri parice. Dva prstena lepa. Veoma lepa. Mali jedan pečat. Ovo je prvi nalaz ovakav. Naprstak. I dve mirisnice. Vidite, ovo je lep rad. Prelepi nalazi. To je to.